Dan, poštovani gledaoci, iznad Srbije danas ipak nešto više oblačnosti nego što je bilo prognozirano. Ta oblačnost stiže sa severa iz oblasti Poljske. Tamo je jedna dolina koja intenzivno šalje oblake u naše krajeve. Ipak obilnih padavina nema, sasvim slabe kiše bilo je u južnom Banatu, a temperatura je u prethodnom satu u Nišu dostigla 17. podeljak na Celzijusovoj skali. Iako su u oktobru pravi rokovi za setvu, na njivama su još uvek usevi posejani proletos. Na ovi oblaci, centralnim i južnim predelima Srbije donosit će slabu kišu, dok se na severu očekuju i periodi sunčanog vremena. Bićemo pod uticajem umereno tople vazdušne mase. Temperatura u većini krajeva neće preći 18. i 19. podeljak na Celzijusovoj skali. Takvo vreme do utorka. Merenju iz prethodnog sata u Beogradu je 15 stepeni, ali dosta je oblaka iznad glavnog grada, duva i pojačan jugoistočni vetar. Relativna vlažnost vazduha je 66%, a pritisak povišen za uslove glavnog grada. Do kraja dana u Beogradu će biti i perioda sunčanog vremena, u drugom delu dana ipak nešto manje oblaka. Najviša dnevna temperatura 18 stepeni. Slično i u ostalim gradovima u zemlji. U Novom Sadu u najtoplijem delu dana 18 stepeni, koliko se očekuje i u ostalim gradovima, ali u Kragujevcu će biti za stepen svežije i povremeno će biti uslova za kišu. U Nišu 18 stepeni, uz pokoju kap kiše i u Prištini u najtoplijem delu dana 16. Evo kako se vreme prognozira za nastupajući period. Poštovani gledaoci, idemo do Sjedinjenih Američkih Država. Snažna oluja pogodila je severni deo Teksasa. Čekujemo miholjsko leto. U Srbiji sve do utorka promenjivo oblačno vreme. Biće uslove i za sasvim slabu kišu, a od sredine naredne sedmice meteorolozi prognoziraju vedro nebo, više sunce i nešto višu temperaturu. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji. 17. podeljak na Celzijusovoj skali. Iako su u oktobru pravi rokovi za setvu, na njivama su još uvek usevi posejani proletos. Na ovi oblaci, centralnim i južnim predelima Srbije donosit će slabu kišu, dok se na severu očekuju i periodi sunčanog vremena. Bićemo pod uticajem umereno tople vazdušne mase. Temperatura u većini krajeva neće preći 18. i 19. podeljak na Celzijusovoj skali. Takvo vreme do utorka. Merenju iz prethodnog sata u Beogradu je 15 stepeni, ali dosta je oblaka iznad glavnog grada, duva i pojačan jugoistočni vetar. Relativna vlažnost vazduha je 66%, a pritisak povišen za uslove glavnog grada. Do kraja dana u Beogradu 18 stepeni, uz pokoju kap kiše i u Prištini u najtoplijem delu dana 16. Evo kako se vreme prognozira za nastupajući period. Poštovani gledaoci, idemo do Sjedinjenih Američkih Država. Snažna oluja pogodila je severni deo Teksasa. Čekujemo miholjsko leto. U Srbiji sve do utorka promenjivo oblačno vreme. Biće i perioda sunčanog vremena. U drugom delu dana ipak nešto manje oblaka. Najviša dnevna temperatura 18 stepeni. Slično i u ostalim gradovima u zemlji. U Novom Sadu u najtoplijem delu dana 18 stepeni, koliko se očekuje i u ostalim gradovima, ali u Kragujevcu će biti za stepen svežije i povremeno će biti uslova za kišu. U Nišu, dan, poštovani gledaoci, iznad Srbije danas ipak nešto više oblačnosti nego što je bilo prognozirano. Oblačnost stiže sa severa iz oblasti Poljske. Tamo je jedna dolina koja intenzivno šalje oblake u naše krajeve. Ipak obilnih padavina nema, sasvim slabe kiše bilo je u južnom Banatu, a temperatura je u prethodnom satu u Nišu dostigla